Atoderm Intensive Balsam smo počeli da koristimo od Minjinog 3. meseca, kada je se pojavio ekcem na prevoju kod kolena i u dogovoru sa našim dermatologom smo krenuli da koristimo ovaj balzam. I kada nam se rodila Anja, mi smo to već uvrstili u svoju upotrebu zbog iskustva sa Atoderm Intensive Balsamom. Od tada on je naš svakodnevni saputnik, svuda ga nosimo sa sobom, a iskreno da vam kažem, često ga i ja nanosim na svoju kožu. Atoderm Intensive Balsam koristimo od kad se Minja rodila, što je skoro punih 5 godina i sigurno ćemo ga koristiti narednih 10 godina, s obzirom da smo pronašli nešto što nam sasvim odgovara. Atoderm Intensive Balsam se lako nanosi, brzo upija i ne ostavlja nikakav lepljiv trag. Samim tim mogu decu odmah nakon nanošenja da obučem. Takođe se pokazalo da je jako dobar za negu kože i lica i da je odličan za hladne dane. Sigurnost.